Htela bih da se zahvalim opštini Pirot, sportskom centru, što su nam ustupili ovaj prostor za vreme renoviranja. Zatim da se zahvalim svim koleginicama koji su učestvovali u sređivanju ove čitaonice na dečijem odeljenju. Tako da to je bio složen i dug proces, ali eto, uspeli smo da se nekako smestimo. Biblioteka će raditi, znači, samo u prepodnevnoj smeni zbog godišnjih odmora, znači od 7:30 do 14:00 časova.